Snimaš, a? Evo snimamo, zadnji dan mora. Ajde, snimaš me. Snimam. Ajde, idemo kući, ode na autobus. Ajde, će nas izbaci Gliga, bre, iz kuće. Neće, Gliga nije takav čovjek, on je vrlo gostoprimljiv. Ja sam spavao sa sve ko zed, da ne prdnem slučajno. Da ne gledaj, imaš napolje, ajde, kompire pa kući. Gliga, čujem po svojoj gostoprimljivosti.